Ljudi, evo nas u Herceg Novom, imamo veliki pozdrav za vas iz Herceg Novog. Ajmo! Ćao! Inače, ovde smo Lea i ja. Anastasija, jesi ljubomorna? Na šta? Na Leu, što je sa mnom u sobi. Kako mi opa fora? Ljudi moji, dobar dan. Stigli smo na brod. Ovde nas je dočekala onako jedna baš lepa dobrodošlica. Ljudi, pošto smo malo u škripcu sa mestom, ja sam rešio da ja moje stvari spakujem u improvizovani garderober. Sad ću da vam stavim ovde, ne znam da li ćete da ovde nas vidite. To je s mene da vidite, stani. Dobar dan. Sad ću da slonim lane kofer i sad ovdje ima pioka do ove, tu ću da spakujem. Pa meni će da ovdje stanu i stvar. Ma ja sam ovdje, to. Gledajte vi ovo, ljudi. Koliko mesta ima ispod kreveta. Nese se jer ide ovdje. Ma ja sam se ceo spakovo ispod. Ljudi moji, da li može, Lea, ono tvoje standardno, ajde da krenem. Naravno. Hello, ljudi! Dobrodošli si u još jednu emisiju Balkan Top Star. Čekamo Andriju, ja mislim da je Andrija u sobi trenutno da se tušira, ne znam šta radi, ali smo morali da vam snimim ovu najavu zato što smo upravo isplovili. Da, da. Evo smo, jel znamo gde smo? Danas nam je plan da se bukvalno ceo dan kupamo. Tako je, a plus pored toga imamo i žurku danas. Da. Evo ga. Gde se pije kafica? Pije nam se. Sad ću da vam spremim frape, Nescafe. Konačno u pravim uslovima da pijemo na ovaj Nescafe. Nescafe. Juuu, ima led unutra, onako brutalno. Čekaj, kako ono radi, ono i profesional. Ajde, Lea malo da ga mučka. Ajde. Da vidimo kako Lea mučka. To, bravo. Pa vidi penu što ima. Pa to ti kažem, najbolje bilo. Prvo da vam kažemo gde se mi uopšte nalazimo. Lea, ajde ti si to već magistrirao. Ukoliko vas zanima gde smo i ukoliko biste vi voljeli da se ovako provodite redom katamaranu, obavezno pogledajte One Day Charter Montenegro su upisani na Instagram, odnosno MNE umjesto Montenegro. I vidjet ćete cijelu njihovu ponudu, šta sve imaju, koje je stvarno odlično, vidite da mi ovdje uživamo svaki dan. Prvenstveno negdje smo u Crnoj Gori, negdje na Jadranskom moru. Ne znamo ni mi tačno u ovom trenutku gdje smo, a gdje idemo sad kasnije. Mi smo se toliko, moram samo kažem, srodili s ovim katamaranom i bukvalno kao da živimo ovdje, imam utisak da živimo godinama svi zajedno i kao da je naš, pošto u svakom ćošku negdje nešto ima. Ja sam danas izjavio, plašim se kad budem morao da se pakujem, jer nam je svuda nešto, ali generalno, to što, mislim, hoću da samo još jednom kažem da im se zahvalim što su nas pozvali da budemo gosti i da iskusimo Crnu Goru iz ovog ugla, zato što baš smo juče pričali totalno drugačiji način kada letujete na vodi, bukvalno. Društvo, evo nas, iskrcali smo se iz broda, ono, posle ne znam ja koliko sati plovidbe i seli u kafić jer uskoro idemo na žurku u Tahiti. Jeste spremne? Jesam, spremne. Obukli su kao ove neke bele košuljice, a tamo kad stignu, pa kad ovako rastepe, Anastasija već počela da cepa košulju i kad dođe tamo samo ovako, ra! Ja neću da cepam košulju, to da se razvoje možda nekom drugom. To je tvoja neka skuplja malo, moja ovo jeftinija. Moja je izumen sikri. Subtilno da je skin. Ali pazi, pocepala se ovdje, vidi ti to, nema kvaliteta. Vidiš to oči, kad ona neće, to oči košulja. E, se spremne za žurku, to tamo na žurci. To nije za ovaj kader, to smo se dogovorili za drugu scenu. Tako, moram da kažem da smo malo pre na brodu snimali scene za Andrijin spot. Pogledajte kako se moji noklje slažu za Andrijinom košulju, kao da smo znali. Ne, nego smo znali i dogovarali, nego ona se sad pravi. Isto da se mečaju, da. Da. To je, ništa, vidimo se na žurci sad još malo.
ako ste za to da snimimo jedan drinkopol ili da. Da, da. Bar centralu. Vi nam postavljajte u ovom videu ispod u komentarima razna pitanja i mi ćemo svi da popijemo po koji koktelčić i da odgovaramo iskreno u bar centralu. Ali samo da kažem da ne budu ona pitanja koga više voliš, Leo ili Andriju. Ne, ne, da, ajde baš pitajte sve što vas zanima i mi ćemo, verujte mi, odgovoriti iskreno. Ćao, ja sam Una Marija Kokot. U prvoj sezoni Balkan Top Stara pobjedila sam u kategoriji Entertainment. Ekipa Balkan Top Stara je danas sa mnom u Kotoru, a sada idemo da vidimo koja su to moje tri omiljena mjesta. Na trećem mjestu mi je ova velika klupa, a hajde sada pređemo na drugo i prvo mjesto. Dobar dan, izvoli. Šumsko voće. Izvoli. Hvala. A najviše volim da jedem slazled na trgu od oružja. Uzbudljiva, duga i burna istorija Kotora propraćena je mnogim zanimljivim legendama i mitovima, a narodi koji su u davnim vremenima naseljavali ovaj primorski gradić verovali su da je Kotor toliko lep da su u njegovu izgradnju morali biti umešani bogovi. Tako su po mitologiji Kotor osnovali Kolhiđani, pripadnici feničanskog plemena, koji su se našli za krmom Argonautima u poteri za čuvenim mitološkim zlatnim runom. Postoji legenda o tome kako je vila koja je živjela u okolnim planinama brdovite Crne Gore posavjetovala cara Stefana kako treba da napravi grad na samom moru, jer bez mora vama nema života, na brdu nema brodu pristaništa, ni konju pojilišta. Ovo su samo neke od legendi o nastanku ovog simpatičnog srednjovekovnog gradića, a vaše letovanje u Kotoru bit će propraćeno slušanjem o ovim i mnogim drugim zanimljivim mitovima i legendama. Oni koji u Boki žive kao i njihove porodice koji ga vekovima naseljavaju, rado će vam prepričavati mnoge legende o ovom gradu dok budete uživali u Boka Kotorskoj. Evo nas ispred kulturnog centra. Svake godine od 1. do 12. se održava Kotorski festival pozorišta za djecu. Ja sam ove godine u žiriju i jedva čekam da pogledam sve predstave. I usput, ovo je moje prvo omiljeno mjesto u Kotoru. Ako imate neki talenat, najbolji način da se čuje za vas i da dobijete svu moguću podršku je da se prijavite za takmičenje Balkan Top Star. Toliko od mene, ćao! Ljudi, naša avantura na katamaranu se danas završava. Što radimo trenutno, Bugi? Pakujemo se. Ja tražim svoj zvučnik jer sam ga izgubio. Tu je negde. Evo ga, ja sam ga ugledala. Ja bukvalno pozvala slučaj, znači redno sam ga ugledala. Pakujemo se, treba da kada idemo danas i vidimo se u bioskopu, jer šta treba da gledamo? Petar Zec. Tako je. Društvo, evo nas u bioskopu, stigli smo napokon da gledamo Petar Zec crtani, ili šta je to zapravo, film, crtani film, za koji smo animirani film, evo Anastasija Grujić me je podučila, za koji smo svi mi radili sinhronizaciju, pa da čujemo replike. Ana? Lepo. Cale, šta je ti bila tvoja replika? Jao, moja glava. Vlado? Ja sam ne sjećam. To je bila replika. Dobio najviše da ispričam, mi dobili svi po jednu reč. Znate šta sam ja imao, nije ni moralo da se sinhronizuje. Imao sam još jedno, nja, nja. I to je, Ana, sad si još da si ti imao. Ja sam govorila, to je mnogo komplikovano. Ne, to je velika odgovornost. A kukuriku? I onda sam kukurikala, kukuriku! Da, tako da idemo sada da gledamo malo animirani film, si rekla, crtani film, animirani crtani film, da gledamo. Sinhronizovani animirani crtani film. I onda vam posle javljamo naše utiske. Okupili smo se danas ovde da spojimo Beo i Tomu u svetu zajednicu. Odlično ovo prihvataš. On je dobar čovek. Mrzeo si ovog tipa. Postali smo bliski. Pozdrav novom roditelju. Ne tako bliski. I ocu. Ocu? Otac. Ne, ti nisi moj otac. Petre! Burma! A da, izvinite. Vi ste autor. To je u stvari zečija priča. Ja sam je samo zapisala. Tata, gledaj, to je Zec Petar. Mrzim što sam u knjizi glavni lik. Malo je nevaljao. Šta? Jesi li ti Petar? Zavisi ko pita. Petre, kloni se nevolja. Vidiš da me uzeo na zub. Govorio je svima nama. Govorim tebi, Petre. Baš tebi. Kloni se nevolja.
Nevolja! Nevolja! Ako misle da sam takav, možda će mi biti bolje bez njih. Ma daj bre! Ovog proleća spremite se. A šta ti gledaš, Dobrica? Hoćeš da me prijaviš? Nisam ja Dobrica. Očigledno sam nevaljalac. Bežite odavde! Tutanj! Za odlazak u grad. Ti se zoveš Zec Petar? Da. Bio sam najbolji ortak tvog oca. Zovem se Barabas. Opasan si. Žestok Zec. Baš kao... Gde su Zečevi? U svojim jazbinama. Ušuškani na toplom. Ja ću da živim zauvek! Vraćajte se! Raširi se! Zec Petar. Skok u avanturu. Ajde ti, ludiraj se. Umem da se ludiram. Ovo je zabavno. Malo ubrzavam. Ubrzavam poprilično. U pomoć! I zato odrasli ne treba da se ponašaju kao deca. Brutalno, ljudi. Znači, najjači animirano crtani sinhronizovani film. Kukuriku! Kako je bilo to? Sada še, moja glava.